Pa, prosto taj osjećaj posle trke mi je neopisiv i volim prosto nekako na maratonu su svi tako jedni uz drugi. Ja sam Lana Pajić iz Niša. Počela sam da trčim skroz spontano kada se moja sestra pripremala za vojnu akademiju i onda sam uz nju polako počela da trčim i u početku iskreno nisam to uopšte voljela, ali s vremenom uz nju sam jako zavoljela i to i dan danas radim jer me prosto ispunjava i puno mi je srce kad trčim. Koju si prvu svoju trku istrčala? U Nišu, to je bio maraton, ja mislim 28. Trčala sam 5 km. Dobro, a da si trčala nekad duže distanciju 5 km? Trčala sam 10 km, noćni polomaraton u Kruševcu i Leskovački isto 10. Kruševac je bio prošle godine? Da, tako. Dobro, a zašto i dalje trčiš? Šta te vuče? Pa, prosto taj osjećaj posle trke mi je neopisiv i volim prosto nekako na maratonu su svi tako jedni uz drugi i ne znam, neka ta sila te vuče da budeš. Koju poruku možeš da pošalješ oni koji tek žele da krenu da trče? Da, apsolutno svako može i kad krene da nema šanse da ne zavoli.